Gospodine Vasiću, prelazimo na onaj poslednji deo. Mi smo se dogovorili da ovaj razgovor traje negde pola sata, nadam se da nećemo preskočiti. Raspisani su svi mogući izbori. Vi kažete na to? Ja kažem na to da volim izbore. I svake četvrte godine volim tu atmosferu oko izbora. Izbornih rezultata se ne bojim, jer ako se bojite da izgubite, onda ne treba da ulazite u trku. Ali smo do sad pobeđivali i nadam se će tako biti i nadalje. Dobro, ovo što ste rekli tiče se više lokalnih izbora. Pokrajinski vas ne interesuju, a kako komentarišate republičke? Pa mislim da republički izbori će biti... Mnogi kažu da nam nisu bili potrebni. Mnogi kažu da nam nisu bili potrebni, ali ja poštujem odluku vodeće stranke i premijera koji je dobro razmislio i misle da su ovi izbori potrebni. Dakle, to će obnoviti vjerojatno neku energiju. Promenit će neke ljude sigurno i u poslaničkim klupama i u ministarskim klupama, pa će ti drugi ljudi vjerojatno sa novom energijom, možda i novim ciljevima, brže voditi Srbiju ka Evropskoj uniji, koji nam je krajnji cilj i gde smo postavili neki cilj 2020. godine. E sad, ovako iskreno, kad dođete ovde, ovaj vaš prostor, da kreirate politiku pored ostalog, kreirate i na mnogim drugim stranama. Da li vam padne na pamet, danas je 10. februar kad razgovaram, izbori će biti tamo negde za 2 meseca. Da li vam padne na pamet, Vladane Vasiću, ti ovo, ti ovo, ti ovo, ti ovo, a dođu izbori pa bude drugačije. Da li vam to na neki način smanjuje energiju ili vam je, vi ste rekli da volite izbore, tako da ste me matirali, ne mogu do kraja da postavim pitanje, ali da li, kako to utiče na vas? Ne. Životno vas pitanje? Ne, ja ne razmišljam na tu temu da sam svojim radom, energijom, rezultatima i ciljevima obezbedio dobar izborni rezultat. Nego verujem da ljudi u Pirotu dobro znaju šta je ko uradio, u koga mogu da veruju, ko je postavljao ciljeve i ostvarivao ih, ko iza sebe ima rezultate i da će to ceniti i na izborima u aprilu 2016. godine. A često dobijate satisfakciju za svoje rezultate mnogo kasnije nego kad se nađete. Kad tad. Tako da sam ja potpuno miran, rekao sam puno puta, već sam dosta dugo predsednik opštine, nije se puno ljudi kao predsednici opštine u Srbiji zadržalo toliko dugo. Možda je nekad prirodno da su ljudi zasićeni mene, ali ja mislim da još imam energije. Ja sam možda sad u najboljim godinama kada je u pitanju politika. A i pozicija koju ste zauzeli, da tako kažem, omogućava i nama Piroćancima da imamo čoveka koji je probio Sićačku klisuru i rukuje se gore, recimo, sa premijerom i ne znam kim, što je jako bitno. Svako ko bude predsednik opštine u Pirotu imaće težak zadatak. Da li to bio ja, da li to bio neko drugi, imaće težak zadatak da nastavi ovde gde je Pirot sada, dakle da ga unapređuje, jer smo po meni podigli lestvicu visoko. Sa jedne strane bit će mu teško, sa druge strane bit će mu relativno lako, jer su mnoge pozicije izrađene, budžet dobar, lokalna samouprava dobra, javne financije dobre, javna preduzeća dobra, nema više radnika, mnogi kapitalni objekti u gradu koji su čekani decenijama urađeni, mnogi ciljevi, planovi napravljeni šta treba dalje, dakle to će sa te strane biti lako, a sa druge strane bit će teško. Pa vi odgovorite i na moje sledeće pitanje, a to je, mnogo toga je urađeno, a dolazi ovo. Dobro, napravi se dobar budžet, imaće dobre planove, sad će biti rebalans, bit će prebačene sredstva na neke pozicije, što će biti jako bitno. Ja sam pokušao da prebrojim, nemam sve podatke, škole su slale projekte, IPA, sportski centar, dom kulture, nevladine organizacije, lokalna samouprava, preko 20. I šta... recimo tamo u junu mesu stignu svi ti projekti, a dogodi se neko čudo. Potom. Ne, ovo pitam, čisto evo, ja bih volio da mene neko pita, ja ne znam kako bi se ponašao, možda bi mi bilo krivo, ali ipak sa druge strane ovo sam dao mojim sugrađanima. Da, pa to sad pričamo na nivou šta bi bilo kad bi bilo. Hipotetički, rekao sam, ogradio sam se. Vidjet ću. Dakle, ja podlačim, izbora se ne bojim, izborima se čak radujete svake četvrte godine, jer ja vidim i kod nas u lokalnoj samoupravi i u mom timu i kod mene lično, ta treća, četvrta godina polako počinje da neka pada energija, a onda se probudi ta energija pred izbore, morate stvoriti nove planove. Dakle, mi ćemo imati, što se tiče izborne kampanje, čistu kampanju,
pristojnu kampanju, kampanju gde ćemo ljudima reći šta smo uradili i šta ćemo uraditi. Gde ćemo imati u raznim sektorima našeg života nove ciljeve.